Uno gulec se topi. Uživajte. Jeli Božo, znaš li ti kako se led probija? Ne znam, ali što te to zanima sada kad leda nema nigde sam u frižideru? Nisam znao da si tako zakrklja. Ja govorim o drugarstvom ledu, a ti zapeo. Kakav ti je to, Rebus? U poslednje vreme nešto mnogo fantaziraš. Čemu je stvar? Ma, hteo bi na svaki način bih hteo da onaj u obraženoj Gordani dokaže kako sam ja zapravo mnogo dobar drug, ali nikako da probijem led. Slušaj, ja znam, taj led se ne probija, nego se topi. A to znači... Šta to znači? To znači polako, postepeno, malo, pomalo. Probao sam, prvo sam joj ukrao olovku i slomio je napola. Posle sam joj sakrio kapu. Posle sam je gurnuo kad smo izlazili iz škole. Posle sam joj oteo torbu i zakačio je na drvo. I ništa, i ništa. Ona sve to kao da ne razume. Onda ti ostaje još ono poslednje. Koje? Srce i strela. A ne to, nikako neću. Dosta sam joj delio čvrge, zvrčke i čupanja. A zar sad još i da je ubijem, ti nisi normalan? Strela u srce, pa to je sigurna smrt. Zar nisi video ni jednog kauboja kako gine od indijanske strele? I ti meni kažeš da sam zakrkljao, a ne znaš da sem indijanske strele postoji još i ona druga, nacrtana strela i srce. Hvala.